Подожди, какая мастер? Каква? Па ти да претвориш целу Србију, таку не можеш да нађеш. Ковита јела. Има уста пуна злата. Воду из уста не пију. Па он овако кад оће неки пут да покаже зубе, да он се мало накашље, али сви попадају од одушевљења. А да није јехтичава, па не могу да се поврате. Немо да се зезате, неко ће да тресне, па ћеш ошаламути. Па јел ће да је удаеш? Моја. А нема така прилика. Има. Što je momak zajebao vek. Jezda je malo stariji, ali niki u selo s njega ne može se meri. Ha, tvoju čerku već odavno gleda. Šta on ima da gleda moju čerku? Malo je stidljiv. Srami se da i priđe. Ma nema nikakvu šansu kod nje. Ona čeka profesore, inženjere. Ona čeka farmaceuti, apotekari, doktori. I Šekula je doktor, mislim, za goveda. Potkiva tako da živinče ne oseti uopšte. Dobro, di je taj Sakula? Seku. Da ga ja malo ošacu, znaš, da pogledam. Uzima časovi za šofera. Mnogo voli da šofira. Eto, eto, to je taj Seku. Mnogo dobar čovek. Sad je prvi put pao. Navikava se čovek na volan. Šta me gledaš, deda, bre? Nemo tako Sekula. Eli ga mečka možda? Ovo što ti vidne, Bože zdravlje, tast. On ima devojku kivitu i jelu. Spasenija se zove. A usta puna zlata, iz usta vodu da ju piješ. Dosta, bre, ništa ci jebi. Ženite se vi, udajte koliko vi volja. Ako vi treba harmonikaš, ja ću da vi sviram, a za debeo bakšiš. Ne mogu da mu verite, mnogo dobar čovjek. Izgleda kide šuntava, nije slave. Pasenija! Idi viti majku, Spaso! Mamo! Mamo! Mamo bre, pa nije valjda ono? Pa nije važno, važno je koliko daju. Viš bre, kakva je sva krivak i kad je u vrbu pravljena. Mamo! Wow! Dobro došli u moj dom! Ja, bolje ne našli. Zdravo. Dobro došli. Mamo bre, ja ću pre da ripim u moravu nego ovo do ženi. Dosta, nemo da balaviš. Paso! Evo, tu je materijal da zidamo novu kuću sa 18 soba, 2 kupatila. Već sad smo rešili, nećemo u kuću iz higijenskih razloga. Dobro došli. Dobar dan. Zdravi. Ispregni i namiri konja. Drži spasenija. Iskreno da bidne, mlogo ti je slaba čerka. Izgleda mi da ste dok je bila malečka ispuštili. Pa pravo ti kažem, i tvoj sin je kirao sam kod. A nije važno, kod mog Sekule će se popravi. Jedino ima da mu pomaže lečka u kovačnicu. U kovačnicu? Kuku, pa vi će načisto uredite. Kod mog Sekule će se popravi. Oće se popravi u kovačnicu sigurno. Dosta me žene s tog jedanja. Sedemo da razgovaramo kod ljudi. Ona kidalečka krivlje. Ma jok, more, nego nosila nove cipele na sabor, pa je ubile. A, to? Nije što je moja boga mija, lepa je lepa, lepa ki upisana. Šta ti je bilo sad? More, ovaj moj išijez kad me stegne, pa znaš onoga kad me štrecne direkt u mozak. A niste išli u banju? Nismo, računjali smo ove godine ako damo ćerku. Od kako sam postala udovica, ja boga mi svake godine idem u banju. E, pa ja nisam te sreće. Daj pare, munte. Pošto? Pesija. Izvolite. Eto, dakle, mašina za pranje veša, televizor u boji, spavača soba, junica i ektar zemlje. Jok, sam spavača soba i 4 ari. Pa zar vi baš ništa nemate? Bo imamo, kako da nema, bre. Šta pa njezgaš ti? Ona tvrdi pazar. Imala ona brat u Nemačku koji je umro i ostavio velike pare našoj spasi. Dakle, mašina za pranje veša, televizor u boji,
junica i ektar zemlje. Jok, sam spavača soba i 40 ari. Mamo, daj bre, idemo. Vidiš da do ovoga posla nema ništa ovdje. Znamo, otkud ti znaš da nema ništa? Dakle, mašina za pranje veša, televizor... Ma šta gledaš u njega, bre, kad se pogađaš? To ne zna ni da se snalazi. A ti znaš. Ja znam, da bome da znam. Znam da si ti došao na moje imanje, a Jok, ja na tvoje. I da mi brat nije onako mlad, dobro, u Nemačku. Ni ovo ne bi imali. Sad je sama rekla. Znaš koliko imamo pare u banku koju njen brat ostavio? Imamo u Invest banku oko 500 miliona. Mi idemo sad džak za kamate. A, znači lažete. Ma Jok. Lažete ne od početka, ne lažete. Jok, počinu. Čekula ti ne preži. Ova kinam rod ne treba. Čekaj bre, ženo, čekaj. Vidim da ste duševni neki ljudi. Televizor u boji. Šta se biješ bre? Spavaća soba, mašina za pranje veša. Mašinu ću ti ja sama da. Vidi kako se deca lepo razgovaraju i kako se gledaju, pa zar da ti staneš na put nje ovoj sreći? Čujem da polažeš za šofera. Ej, Miso, ovaj mladenci, lepi su ki upisa. Kida je poplava izbacila.